Naravno da se čujemo, Bilja, veliki pozdrav tebi, dobro jutro i tebi i našim gledaocima. Gradska toplana Pirot jedna je od retkih u Srbiji koja je započela grejanje 15. oktobra. Grejanje je zapravo bilo pre podneva jer bi temperatura tokom dana prelazila preko 20 stepeni. Kakva je trenutna situacija po pitanju grejanja u Pirotu, reći nam direktor toplane Bratislav Ćirić. Dobar dan vama i vašim gledalcima. Da, dobro ste rekli, gradska toplana Pirot je naime od 1. oktobra počela sa pripravnošću. Imali smo tople probe u periodu od 1. do 15. oktobra u vremenu kada su temperature, jutarnje temperature bile niske. Mislim da su u tom periodu naši korisnici bili zadovoljni. Nakon toga zvanični početak grejne sezone 15. oktobra. Startovali smo sa grejanjem i palili naše sisteme i kotlovi, zagrevali stanove naših korisnika u zavisnosti od temperature. Svi znamo da je protekle nedelje temperatura bila neobičajena za ovo doba godine, išla je čak do 27-8 stepeni, jutra jesu bila hladna, mi smo najpre počeli sa grejenjem u ranim jutarnjim časovima, kada su temperature to dozvolile i bilo potrebno, počeli smo i sa grejenjem u večernjim časovima. Od juče temperatura je naglo pala, naravno kao što smo obećali, mi smo bili spremni. Taj interval kada gasimo grejenje u popodnevnim časovima polako smanjujemo do trenutka kada bude bilo potrebno da krenemo sa neprekidnim grejenjem. Kao što su i meteorolozi najavili, upravo ste, došlo je do zahlađenja. Spomenuli ste tople probe, da li to znači da je sistem u potpunosti spreman za grejnu sezonu? Da, sistem je u potpunosti spreman za grejnu sezonu, bio još i pre 1. oktobra. Trudili smo se da taj period naše pripravnosti dočekamo spremno. Ja mislim da već svi građani i korisnici daljinskog grejanja vide da je sistem potpuno funkcionalan. Naravno, postoje sporadični slučajevi koji su standardni za početak grejne sezone. To je ozračivanje sistema. Naše ekipe su sve na terenu, reaguju na svaki poziv i sve probleme rešavamo u najkraćem mogućem roku. Na sednici gradskog veća koje je održano pre dva dana bilo je reči o programu KFV. Šta on podrazumeva i šta se pod njim podrazumeva? KFV 5 program je peta faza. Vi znate da je gradska toplana učestvovala u programu 3 i 4 kada je izgrađena nova kotlarnica, kada je rađena rehabilitacija daljinskog grejanja, odnosno naših toplovoda. KFV 5 je samo nastavak te priče. Ono što sam ja zajedno sa stručnim službama i sa svojim saradnicima video, to je da je početkom 2018. godine doneta odluka da mi uđemo u KFV 5. Delegirani su projekti od nekih 1 milion eura. Sa stručnim službama napravili smo analizu, potrebe toplane su se promenile obzirom da idemo na primarni energent da bude gas. Obratili smo se ministarstvu, radnoj grupi za KFE i iskazali svoje realne potrebe, tako da je bilo potrebno taj iznos smanjiti skoro za duplo, promeniti prioritete, jer deo tih projekata koje smo mi inicijalno kandidovali, toplane je već uradila iz sopstvenih sredstava. Svi moramo da budemo svesni da je to program koji dugo traje, da se u hodu prioriteti menjaju. Mislim da smo sada napravili pravu meru onoga što treba toplani i sa tim saglasnošću gradskog veća, nadzornog odbora toplane i sa predlogom stručnih službi izaći ćemo i kandidovat ćemo se za taj KFV 5 program. Dugo je najavljivani projekat prelaska sa mazuta na tečni gas. Dokle se stiglo sa realizacijom tog projekta? Što se tiče gasa, govorili smo o tome, znači tender je završen, izvođač je uveden u posao, kompletna mašinska instalacija se već radi kod našeg izvođača u Inđiji. Evo vidite, počeli su i pripremni radovi u tom nekom građevinskom delu, sve ide po planu, ne očekujem nikakvih problema, rok je početak decembra i ja se nadam da ćemo do tad u predviđenom roku da energanu Senjak prebacimo na gas, da upalimo kotlove na gas i ako Bog da, ja se nadam da ih do kraja grejne sezone nećemo gasiti. Da li do tada, odnosno do decembra, imate dovoljne količine mazuta? Što se tiče mazuta, imamo ugovorenog dobavljača mazuta, pratimo dinamiku, pratimo kretanje na tržištu, reagujemo blagovremeno, trenutno na zalih imamo i više mazuta nego što treba, obezbeđen je energent do kraja godine. U narednom periodu pokrenut ćemo polako i proceduru za izbor najpovoljnijeg dobavljača za gas.
Tako da što se energenta tiče, ja iako se u sredini grejne sezone dešava taj prelazak sa energenta na energent, ja ne očekujem nikakve probleme, svi smo spremni, reagovat ćemo blagovremeno, tako da mislim da će sve biti gotovo na vreme. Hvala vam na ovom razgovoru. Hvala i vama. Poštovani gledalci, eto kao što ste čuli, prema rečima direktora toplane, za sada su obezbeđene dovoljne količine mazuta do decembra, a prelazak sa mazuta na tečni gas očekuje se krajem decembra ili eventualno početkom naredne godine. Studio.